Dobar dan i dobrodošli u peti dan Vlogžića. Do sada ste već primetili šemu po kojoj se družimo. Prvi, treći, peti slani dani, drugi, četvrti, šesti slatki dani, a za Božić ćemo još videti. Danas pravimo jednu klasičnu poslasticu, tart tatin, ali ovaj put na slan način. Pravili smo ga na kanalu tri generacije onako originalnog, slatkog, sa jabukama i sve kako treba. I onda sam ja rekla da može i da je lep i na slano sa karamelizovanim lukom, pa ste puno tražili da i to snimimo i evo danas, znači jedna mala izmena, umjesto slatkog ide karamelizovan luk i tart je na slano ili pita sa karamelizovanim lukom, po srpski, kako god da je zovete, lepa je i ukusna. Kao i originalan tart tatin, i ovo se može reći, ovo stvari s originalom i nema neke velike veze, sem tog tatin načina pripreme, preokrenuta pita. Ja ću koristiti lisnato testo, pošto moje dete više voli lisnato od masnog testa. Znači, karamelizacija i to što na kraju kad završite prevrnete, to je taj kao sad takozvani tatin način, a sve drugo unutra može da se menja. Može umjesto jabuka da budu breskve, ananas, šta god želite, ovdje na slano može i paradajz kad je sezona, ali onaj suvlji, ne jako sočan, a sa lukom je po meni onako baš, baš lepo. Tebi se dopalo ono slatko, sad ćemo vidjeti, će ti se dopasti ovaj slani. Sigurno. Ovo sigurno bolje nego ono, garant. Ja mislim, jesu. Ajde ja to širim. Počet ćemo tako što ću ja lisnato testo razviti i stavit ćemo ga u frižider da stoji, da se ponovo raskladi dobro i da nas sačeka dok ne napravimo osnovu. E sad, ovo bi trebalo da bude lisnato od pola kile, ali pošto je kod nas to malo teže naći, ja ću spojiti ova dva lisnata ili ako pravite svoje, što je najbolje, onda treba negde oko 350-400 grama lisnatog testa ako imate smrznuto svoje napravljeno s puterom. To je idealno. Ovako ćemo probati da ga spojimo. Nadam se da se neće jako raspasti. Sad ćemo ga razviti na neku kocku. Treba da bude kocka tolika da tiganju kojem ćemo praviti tart, znači da bude onako lepo veće od tiganja, da možete ono da ga ušuškate sa strane, da bi to na kraju bila kao kora od pite i tako. Hoćeš da ja... Čekaj malo da se... Ne treba da ga vučeš u krug, treba da vučeš u kvadrat. Aha, lijepo se to zalepilo. Jest. Lisnato testo sam izvadila iz zamrzivača, normalno ranije, da se malo otkravi. A ako ste to zaboravili pa radite u poslednji moment, onda onaj stari trik uzmete pa ga ovako dobro izlupate oklagijom i onda ga tek razvijate, jer na taj način omekšate taj puter što je u njemu, ili nazovi puter, i malo ga počne da sam da se širi kako treba. E tako. I sada ga izmerim. Da vidim je li dosta. Boga mi nije. Širijaju se malo, ajde. Ajde. Ja mislim da sad ostanem. Sad ću ja staviti tiganj i opseći krug. Šta radiš sa tim što ostane? Pa možemo ispeći žužuje. Šta god. E, i ovo ćemo sad da prebacimo na ovu lipu novogodišnju tacnu.
Taman će malo da i tacna da mu da oblik kakav treba. Pokriću ga sa još jednom slojem folije i ide u frižider dok mi ne završimo ovo ostalo. Sad, pošto nam se lisnato testo hladi, mama će da preseče svaki luk na pola, a ja ću tiganj dobro da namažem puterom. Sad opet bez komentara na količinu putera, mora da ima puno putera da se karamelizuje. Lugo dobro. Jeste, odlično je. Luk sečemo na pola, em da bi bio malo manji, mada sam ja birala manje glavice luka, em što su ovi kružići jako lepi kad se karamelizuje, pa se vidi kao ta spirala kružići. I na ovaj puter, na ovo malo putera. Koliko ste mjeli putera? Pa malo. Jedno 50 grama. Mm-hmm. Baš je lijepo, ovo je kad se vidi što je lijepo. Jeste, ja sam... Ovo je za slikanje, sine. Odlučila da mešam crveni i običan luk, da ima belog metla, da i belog, da imam sviju boja luka. Bukvalno ranije, ja sam pravila uvijek samo klasičan tartata. I onaj s jabukama i ništa drugo. I onda me moj drugar, mnogo pominjani, sad iz Portugala, Saša, jednom smo se nešto dopisivali, i on kaže, pravim tart sa breskvama. Kako rekao, s breskvama curiće ti jako. Neće, kaže, može i sa breskvama, a pravim ja i sa ananasom. Aha, rekao, vidi, kad je Sašo krenulo, imam i ja da pravim. I onda sam krenula tako sa raznim voćem, posle i ove slane sa povrćem. I sve to bude jako fino. Nemojte da vas čudi količina šećera, on kad se karamelizuje, on neće biti sladak. On će jednostavno samo malo istaći ukus luka i ništa drugo. Sad, kao i ono što smo pričali o tri generacije, ima dve škole. Ovo sad može na vatru da se šećer karamelizuje i onda morate jako da pazite. I na tempo i kad radite i šta radite. A ima ova druga varijanta, kad sve to radite na hladno, na miru. Znači, namazali smo puterom, stavili smo šećer i sad ćemo lepo da poređemo luk, ovaj što je mama ovako lepo iseckala. I onda ćemo tek da ga stavimo na špored da se karamelizuje. E sad, ređat ćemo na izmenično crveni i beli nekako u neku šaru pa da nam izgleda lepo. U krug. Ajde. Pa... Dva crvene, jedan beli, ne može drugačije. Dobro. Jer nema belog dovoljno. Nije beli, ali bele boje. Bele boje. Mogla sam. E, taman ćeš dva roza, ja? Dva crvena. Dobro. Može? Neće još moći, ali neće ajde. Moći. Nema veze, stavit ćemo unutra. Bitno da mi to sve ispopunjavamo i da luka ima. On će ovako da sa svim ovim ostalim sastojcima da potamni, da bude na kraju taman. E, tako. Tamo moraš gurnuti onaj beli, baš tamo. Ovdje. Nekako ga. Evo ga. Sad će on, kad ga stavimo na vatru i kad malo počne da se zagreva, kao i svako povrće i voće, malo će da smanji svoj volumen. E sad ide na jaku vatru, na karamelizaciju. E tako, sad se greje i karamelizuje. Sad se on tako karamelizuje narednih pola sata, jedno što ću ga kad malo počne da dobije boju, okrenuti i preliti sa balzamskim sirćetom da se još malo pojača ukus. Počela nam je karamelizacija, evo vidi se tu, i sad ćemo okrenuti luk da se lepo iz druge strane isprži, kako su fine štraftice. Kružići u stvari nisu ni štrafte. Pa ćemo ga još jednom okrenuti kad bude sve gotovo. Jer ono što je sad, što bude dole, to će na kraju biti gore. I tako, sad opet da se prže neko vreme. Sad nam je luk uhvatio boju i sa druge strane. Sad ćemo ga vratiti onako kako treba da stoji, lepo poređati, da nema onako puno mesta između. I sad ćemo ga začiniti do kraja.
Ako što je. Lepe boje. Sad ti ga mama posoli i pobiberi. Dobro, ti ćeš reći koliko? Dobro, pa onako šta. Koliko misliš da treba. I ono što treba da uradimo. Da. Evo ga, svi su prebranuti. Treba da mu dodamo balzamsko sirće. Dobro. Tamno, jer će sirće... I beli luk. Ne, da. Može soli sad. Može. Sad ja od prilike mičem. Jest. Da ne ide. Ide kako ne ide, da ja ću. Aj ti. Da, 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 da. Svaka je. Kaže, svaka puška jeste ubojita. U rukama Mandušića Vuka. Tako je puno biber. Kod moje bube. E sad ćemo dodati balzamsko sirće. Ono će da doda tamnu boju i da istakne slast luka. A beli luk? Možeš i njega. Evo ti špatula. Pa pomalo svuda. Tako. Malo si ga dobro, jako. Dobro, dobro. On će da se raziđe. E tako. I sad čim mine ova oštrina od sirćeta, isključit ćemo. Ovde sada, u ovom slučaju, ne može da se dodaje alkoholno sirće i ne može jabučno sirće. Mora tamno vinsko sirće. E sad je gotovo i sad ćemo ga isključiti. Ja sam oduzmem rukavice. Sad ćemo ga prebaciti na sto. Sad ćemo suvi paradajz, da bi malo obogatili još aromu, poređati tu između luka. I od gore ćemo nadrobiti sir. I normalno posućemo začinima. Luk, znate i sami, voli začine. Zimski je period, pa nema baš veliki izbor, ali na svu sreću začin koji najbolje ide sa lukom je žalfija, a nje ima Sine, zimi. Ovo sve, taj paradajz sam. Da, tu ga još poređi, gde ima mesta. Ima tu mesta. I malo žalfije, a malo više majčine dušice. Ja sad imam sreću da imam... Sve svoje. Da imam začine zelene još uvek na terasi i da su to začini koji inače lepo stoje preko zime, ali ako nemate, može i suvih, samo malo manju količinu stavite suvih začina kao i uvek. Ako ne može, stane, ne može. Kako je to sad mirisalo, majko Boži. Kako ne može, može. I sad još od gore ide namrvljen sir. Ja ću staviti fetu i ovaj domaći sir, ali ovo je sad mesto gde možete staviti one naše punomasne bele sireve kao što je zapisa tare ili zlatarski ili sjenički. To su sad sirevi koji u ovom jelu fantastično idu i daju predivnu aromu. Luk ih s jedne strane ublaži, a oni dodaju salinitet, evo ti fetu mrvi. A koji, ovo je feta? To je feta, ovo je naš punomasni podliveni sir običan. Aha. On je blag, mislim nije jako slan, ali da sam to kupila... Feta slana, pa feta ćete... slana jeste, da sam kupila, da je bilo zapisa sa tare kojeg jako volim, on bi tek išao dobro, ali nažalost nije ga bilo. Znači, tako da... Na taru jedan čas, idemo. Još malo ćemo fete i onda ćemo fete još od gore posle dodati. Još, jel treba još malo? Slan je on, sine. Pa nema veze, zato ovo nismo jako solili. Jer će sir sve da doda. E tako. E sad, da operem ruke prvo za početak. Aj ti pa ću ja zato. Sad ćemo sa ovog lisnatog skloniti foliju. I pošto je tacna mu taman daje oblik koji treba ovde, prvo ćemo ga iznutra namazati senfom. Možete da se igrate ukusima i svim, jednostavno zbog toga što je luk bogom dan da jako dobro iznese sve ukuse i začina i senfa i da doda svoj ukus i tako. Nećete ništa promašiti i pogrešiti. Mama je izlupala jaje sa mlekom da premažemo ovo od gore. Kao što smo to rekli kod slatkog tarta, nije neophodno, jer taj što će sada biti gornji deo tarta tana je u stvari dno
tako da ne morate ga mazati, ali jednostavno lepše izgleda i onako navikli smo da lisnato testo je nešto što treba premazati. Luk će biti od gore. Sada ovo treba prebaciti ovde od gore i ušuškati. Ajde malo samo mi pomozi, treba da dođe skroz od gore, ne preko tiganja. Ne, nego u tiganj. U tiganj, ovako se sad ušuška, može sa ovim. Da ne pipamo, pošto je tiganj malo vruć. A to sa što ušuškamo unutra, to će mu biti kao činjica kad se ispeče i kad ga iznesemo, kad se završi i iznese napolje. E sad, to sad treba namazati od gore. To sad može da se namaže od gore. E tako. Može isto ona četkica tako, što je. Može, od senfa. Da. Neće smetati ništa. I ono samo što ću ja uraditi. Mogu da mažem? Možeš. Ja ću samo malo tiganja ovde izbrisati da mi ne gori senf i ne gori tiganj. Drag mi je, tučani. Sin tvoj pupio. Ja? Jeste. Ne moraš puno, samo, samo malo boje radi da ne gori. Da, lepše će biti ako je malo namazan. I napravit ćemo ovo na sredini, ćemo ga zaseći zato da para izlazi i da ne podklobučuje lisnato testo, nego da ostane ravno. E tako. I koliko se peče? I sad to ide u rernu na pola sata. Pola sata. Da se lepo ispeče i lisnato testo da se ispeče, a luk još malo da se karamelizuje. Sad je gotovo, jel? Popištala nam rerna, ispekao nam se tart ili pita. Sad najosjetljiviji deo je ono po čemu pita i nosi ime prevranuta pita, okretanje. Em je tiganj vreo, em je težak, ali dobro. E sad, desilo se da nam je ostalo, sad ćemo mi to vratiti. Vratiti viljušku i jeste. Vidiš to deva. Bilo u belo, crveno u crveno, tako. Se vidi. Divno si. Krasno. E tako. Jabuke, kad prevraćete, hoće da pobegnu i da ispadaju sa strane, a evo luk se lepi pa neće da ispadne skroz ili mu nisam stavila dovoljno putera. Dobro. Uz malo asistenciji. Jel sad dobro? Da. I paradajz i sir i sve se lepo zdesilo. Sad ćemo skloniti tiganj, da ne mislimo vrelo. Ova pita sa karamelizovanim lukom može da se služi i ovako, a može da se doda od gore još malo fete nadrobljene da napravite kontrast ovom tamnom karamelizovanom luku, tamnom sušenom paradajzu i da to sve bude onako malo dinamičnije po boji. Sa tim, pošto su moje ruke od sira, to malo samo još zelene majčine dušice stavi od gore na nekoliko mesta i to je to. Sve ovo? Da. Nema više. Prelepo. Sad ćemo da probamo. Božanstveno. Došlo vreme i da probamo našu karamelizovanu pitu. Seče se kao i svaka pita, torta, u parčad od trouglova. Trouglastu parčad. Kako sam to rekla naopako. I sad jedino što se sušeni paradajz malo teže seče. Nismo ga usitnili, trebali smo ga usitniti pre stavljanja na pitu, da imamo tanjir. Ali ja ću zato da napišem u opisu da treba da se usitni
sušeni paradajz ili ga možete potpuno izbeći i nestaviti ako ga nemate, ne volite, šta god. Tebi, Pile. Hvala. Čekaj da ti ubacim i paradajz koji ti pripada, a koji je spao ovde meni. E, tako. I sad još meni jedno parče. A ja nisam uspela da kažem hvala. I da probamo. Vi već možete da probate. Sad. Da počnemo. Da počnemo normalno. Zato smo ga pravili da probamo. I da jedemo, ne samo da probamo. Ipak su ovo praznični dani pred Božić. Treba. Kako ti se čini? Savršenstvo. Bilo je tebi? Prava, pa stvarno mislim da će mi biti praviše slatko, da će mi smetati, ali ne. Baš jako lepo. Savršeno, znaš šta mu fali? Sušni paradajz mi se sviđa, a ne volim ga baš. Baš da ne volim. A znaš šta mu fali? Ne. Malo bela vina. Dobro, to ćemo lako rešiti, donećemo čašu belog vina. Ja što bi bilo? Ja bi mogla čašu jogurta. Može. Imam i jogurta. Imam i belog vina, sad ću se ispraviti ovo, i doneti. Ovo je savršeno. A ovo je, što se mene tiče, onako, način pripreme i pokazatelj kako je od najskromnijih namirnica, kao što je luk, i obično koristite ono da ga seckate kao podlogu i to je to. Može da se napravi jelo koje je bogato ukusom, prelepe arome, onako baš jedno luksuzno jelo koje možete izneti i na svečani sto kao deo predjela ili kao deo švedskog stola i da svi budu fascinirani. Jeste, da, baš deo je jako fancy. Ja sam mislila da će biti jako slano zbog sira, ali nije. Nije uopšte, a nije ni previše slatko. I nekako je taj paradajz isto u redu, ne znam zašto. Izbalansirali su se ukusi. Moguće, da, izbalansirali su se ukusi. Jeste. A ili snoto testo je najlepše na svijetu. I to, a ti voliš? Da, više nego ono za tart. A ja sam uvijek pravila sa onim za tart i onda kad je Brzić rekao da je on napravio sa lisnatima, ga mrzelo da mesi tart. I onda se otvorila ovako paleta mogućnosti. Znači, ne mora jabuke i ne mora ono testo. Mora samo da se karamelizuje, se prevrne. Ređaj. Šta god. Sve može. Može i jabuke. Znaš da su tako mogli i šljive? Može i šljive, i kruške, i ananas svež, i sveži breskvama. Sve. Zna da je to. Da, sa breskvama. Sa kruškama ovo je baš lepo. I sa... smo pravili? Ne. Mislim... ja sam probao. Kuć. Bilo je ovaj prošle godine, to sam pričala kad smo pravili tarte ta. Ovo je 2023. godine bio jako veliki trend, ove te pite kao prevrnute sa lisnatim testom. Pravili su i pizza verzije i sa sirom i sa ovim i sa onim, nema sa čime ne. Tako da... mogu i one male da se naprave pojedinačne, kao da. Pitice. Morate imati kalupe ili se morate malo pomučiti na tepsi da napravite pojedinačne. Međutim, ja volim baš ovako. Ovaj tiganj tučani mi je dođe savršen. To je. Lepo se karamelizuje, lepo ispadne, sve bude besprekorno. Aj, najviše fancy izgleda. Ja najviše volim one individualne jer se ne mučimo da posle, nego samo naređuš. Dva kulena, malo sira, malo pečuraka, kečap, ovako i samo lisna to na njega. I on se napravi pa pitice i samo prevrneš ovako i svako ima svoj... To su onda pice. Pa da, ali pitice prevrnut. Sa lisnatim testom, da, i prevrnuto se peče. Raznih ima ukusa. Da. Ja mislim sad ovo na kruške. Da, puno su radili sa voćem. Ovo je predivno, tako za predjela. Još jedan predlog. Jel imate još nešto da kažete? Nije ni masno, ja? Pa nije, što bi bilo masno. Mislim zbog putera. Što bi bilo masno? Ne, mislim zbog posta. Sad ćemo u montaži da vratimo ono, kako mažeš ovaj puter. Što bi bilo masno? 40 grama putera, majko. Ovde bilo. Pa da, ko sandvič jači. Bože, hvala. Jean Bombert, pravi francuski sandvič, ono, puno putera i puno, jači, puno šunke i baget i šta je lepše od toga. Pozdravljamo vas do sutra, Vlogžić nam se bliži kraju i naše druženje će se, nadam se, i dalje nastaviti. Prijetno! Vidjenje! Pozdrav!